I eto, ja u prošle godine, tu, da se čovjek zasmije, kad imamo uško u srednju. I dođe kuće, viče, baba pitaju, profesor, ko ne ima kompjuter? Samo ja, kaže, gledam. I... Jer to je danas, uglavnom, svaka kuća ima. Tako. Ja to mislim, ma kupit ću ga, rekao, kad mi zadnju odgotu bio. Gledam svašta ovo ljudi, gledam, svako mi teško. Ljudi koji rode, ne mogu napraviti. Zna, a pogotovo kmine. Ne mogu rovati. Dijete, oče, nešto. Ako mu ne možeš dati, pa to je. To samo zna onaj koji prošao to. Odazvali smo se na još jedan poziv kako bismo, dragi naši gledaoci, bar onako kako možemo, pomogli i tako uprli u dušu građanima koji nas trebaju. Ovaj put na poziv 59-godišnjeg Salke Mevkića ponovo smo posjetili Lukavac kako bismo pomogli njemu i njegovoj supruzi u pronalasku posla. Salko je inače već 7 godina invalid, nakon što su mu popucali ligamenti, a Salko je pogrešno liječen, te je sada u stanju da ne može da se stabilno drži na nogama, pa tako niti da obavlja neki teži fizički rad. Njemu je zapravo otežano kretanje, ali Salko ima veliku želju i moli dobre ljude da ga zaposle kao utovarivača, jer taj posao, tvrdi Salko, može bez problema da obavlja. Salko je već 7 godina, baš kao i njegova supruga, bez stalnog zaposlenja i sada je na izmaku snaga, te je učinio potez kojeg se tako plašio. Odlučio da, dragi naši gledaoci, potraži vašu pomoć, govoreći nam da smo mu mi posljednja nada. Sve je više ovakvih slučajeva, velika je nezaposlenost i crne hronike su prepune najcrnih vijesti. Smatram i vjerujem da nam je dužnost pomoći onako i onoliko koliko možemo i umijemo, pa vas pozivam da reagujete. Ostanite sa nama i pogledajte još jednu životnu priču, ovaj put porodice Mevkić iz Lukavca. Salko, pisali ste nam da vam dođemo, da vas posjetimo, da vidimo situaciju u kojoj živite. Rekli ste nam da ste vi supruga bez posla, imate dijete koje ide u srednju školu, da je mnogo teško i da imate veoma mala primanja, iznos ćete nam vi kasnije spomenuti. Možete li nam reći šta je ono neophodno, to jest šta vam je najpotrebnije? Vi ste spomenuli ste posao, je li tako? Ma... Rekao sam da mi je, ne mogu da nađem posla, bolestan, ta invalid, ušao ligament u noge i sad sam tako invalid, pa mogu bi rodit na mašini kao što sam rodio, nekad sam rodio kod čovjeka, rodio sam i prije, kad sam počeo rodio na mašini sam rodio, na utvar voč, ali ne mogu ništa teže rodit, imam, noge mene, kičma nije u redu, i vratna, i ovo, nikako nije dobro, udari se u noge i ovako ja mogu rovati, ali ne mogu, noge mene drže. Ne mogu, ako, kad bi nešto ponio, ne mogu. 10 kg ako uzmem u ruke, noge držite, već sam vam osebe držite, ako stojim duže, pol sata, kad bi stavio moram sest, ne mogu duže stajati. A hodat ne mogu, ne znam, možda 50 metara i moram sest. Ali da mi je, džaba je zvao sam ja ljude koji imaju te mašine i godine. Sine svoj, kad reknem 59 godina, on samo ušuti. I ne, ima ništa isto. Ispada ako da ne moramo mi ni živjeti. Imao sam, eto, rodio sam u dvije firme. Na građevini, u stvori, na mašinama sam imao rodio građevinske firme. Oba dvije su mi ostale po 15-17 dana kad u neisplaćeni plata. Sve, nikom ništa. Kaže, tuži, kad tužiš, dobiješ presudu da se uprobao, nikad neš dobi pare. Nema, takva je situacija da niko ne da pare. Ljudi sve uzimaju kako hoće. A eto, Bože, nema. A da mi je da ne znam, ja sam ovaj zvao, rekao, da kažem situaciju, taki sam, bolestan sam, nisam dobro, ne mogu fizičke poslove raditi. Nekad me neko ovdje pozove da nešto uradim, ja moram reći, ne mogu. Izgledam ovako, čovjek rekao, što kaže narod, koliki je, moraju ovu rep iščupati, ali džaba je kad noge nisu da redu. I neko me pozove, ja moram reći, ne mogu. Volio bi otići, ko ne bi volio zarobiti?
Moram reći, mogu ljudi misli, kaže, neće, kili mrskom. I ovo gledam, ako, nekad ako vidim, ono, ljudi pišu, ima posla ko hoće rovati. Pa ima, no, ne smijem otići nikom trovažiti. Kaže, ima posla čuvat goveda, stoku. Išao bi ovo sad neke, gor, bilo ku planinu. Jel ne mogu hodati za tom životinjom? Treba hodati, a ja ne mogu. Ona ne krene negdje, ja ne mogu za djetom, dijete malo ne mogu, ako mu li stoku. I džabaj kaže, ima, neće ljudi rovati. Evo, troži, da mi, ali da mi doda, mogu rovati, da mogu zarovati. Naprimjer, mogu bio rod na mašini. Kad sam bio, rodio sam ovog čovjeka, kad sam rodio zadnjeg, vozio kamion, na mašini rodio. Znao sam, svi odu u kuću, a dođem u ponoć iz kamiona, od neko starija. I moram ga nazvat, pita, mogu li vas kamionom kuću, ne imam čime kuću. No, zadnijete 300 maraka, ništa, kula ti je sve dao. I propad, i on. Ali opet, dok i to bilo, opet je dobro bilo, ne, mogli smo makar imati za hranu i to. Da, imali ste mogli smo živjeti, nisam mogao ništa dalje da nešto ostvarim, da bi nešto pravio i to, ali makar sam mogao živjeti, nisam čekao ovo 100 maraka. Da. A i ovo je bilo. Danas od 105 maraka mjesečno pa, živjeti, ali tako? Pa i ovo su prošle godine do ovo. A do sad je bilo, pa do sad je bilo, malo ovdje čovjek imao mašine, pa nekad ovdje kod njega dom, dva rodim, nešto ovdje urodim, nekom pokusim nešto, taj ovdje, tako je bilo, uglavnom nije bilo, dok je bilo, imali smo ovdje ovo, malo, pa imali smo nekad bilo koncerti prije, pa zarodim na njivi, upustimo kula, pa je zarodim, pa onda se to sabere, pa se kupi hrane, rezerve, uvijek sam znao da nisam siguran, hoću sutra imati, već kupi unaprijed, kada imaš kupi, pa onda otroši. Ali, teško je kad čovjek, kako kad ti kupiš, koliko god kupiš, kad uzimaš, a ne dolazi, ono ne stane. Potroši se koliko god, ne možeš uzeti. Čaba je, teško je. Iz tog razloga i napominjete nam i samo ste zapravo i tražili, znači, da vam neko da priliku da vi radite, ali da radite ono što možete, znači. Pa da mi mogu bi raditi. Da bi vi imali platu, da možete fino, da vi izdržavate vašu porodicu, da se nikom naravno ne molite, jer to sve jednokratno nikom ne pomaže na dugoročno. Pa nema, ovo što se tiče države, ovo država. Ja sam išao prije 2 godine, napisao molbu načelnik opštine da me primi na razgovor, lijepo napisao, molim vas primite na razgovor da mi pomogne da neki posao pronađem. Mogu je to on sigurno. I zove me sekretarica na telefon, kaže, gospodine, jeste li bili borac, rekao jesam. Imate pravo godišnje 150 maraka, podnesite za vas da dobijete to. A ovo što ste vi napisali, načelnik neće da priča o to. Pa mogu li makar primiti da mu kaže, bilo bi možda lakše kad mogu ispričao, možda i mogu. Imao gledao po opštini, oni portiri sjede mlađi od mene 30 godina. Ali čabaj, nema čovjek nikog, ako nemaš nikog da te pogura, ti si, samo gledaj i čekaj. Ništa. Nekad mi dođe pa reknem njima, ženi, dvije. Eko jedino vas mora spasiti da ja umrim, e onda vam moraju penziju dati. Ne ima druge, rekao. Pa žena viče, nemoj to pričati, nemoj takve gluposti govoriti. Rekao, to je jedini izlaz, nema druge. Ja moram još 6 godina čekati penziju punu. Nisam bio 3 godine u ratu, nemam pravo boračku, ne mogu ni na nikakvu išao pitu, nemaš kada nikakve uslova. Do 65 godina ima džaba kada. Da, spomenuli ste da ste u ratu bili 22 mjeseca. Ja. Jesam i to sam bio, nije me stid i to sam makar pošteno odrodio. Nisam nijednu akciju izostavio. Sve sam urodio kako treba, ovo što daju, krvavo sam zarodio. Znate, Bihać, Sarajevo, Zvornik, ovo ovdje ratišta, za ono malo sam više obišao, možda neko što je bio 4 godine. Sve sam obišao.
išao sam i dobivao sam i nagrade za to što sam bio dobar. Dođe mi za struju 50 i sad ovaj internet uveo radi dijeta, nisam ni njega prošle godine, prije nove godine. Onaj, dijete dođe iz škole, viče, onaj, baba pita profesor ko nema kompjuter, jedino ja digla ruku. Rekao, kup ćemo, pa makar zadnji bio. Ali eto. I da ga nije imala, ne bi školu mogla završiti. Eto Bože. Jer to je danas potrebno, ali niko ne pita kako će roditelj se snaći. Ja kad sam trebao uvesti internet, zovem Sarajevo i pričam njoj, kaže, gospodine, moramo danas svi internet imati. Rekao, gospođa, ne moram imati ni brašna ako ne mogu. Takva je situacija, nisam, ne bi ja to imao radi sebe. Nikad to me ne treba. Ali dijete, eto, kad Bog hoće, baš je potreban bio. Nisam ni znao. Ali ova korona posle nove godine dođe i da nije imala kompjutera, ne bi školu završila. Da, jer se prebacilo na online učenje i prosto bilo je potrebno. Sreća malo je u školi, nije to ona imala nikad. Ali sreća u školi imaju tu informatiku. Pa je ona naučila, ja sam mislio, ne znam ona ništa, kad sam uzeo sreća dijete znova. Ne bi joj mogu ništa ni pokazati, sve na engleski, ona zna engleski, to je sreća. Inače, čaba bi ga i kupio posebno. Ja ne znam ništa, na primjer, da to... Ali eto, sreća djeca znova i sad joj pomogne. Evo i sad, svaki dan joj nešto je ovdje, ono, neka grupa to njena, kad će u školu, treba u ponedeljak da krene. A Mina je sada drugi razred, je li tako? Sad ide u drugi, ja. Koju školu je upisala? Ekonomsko-hemijsku školu, kako je, u farmaceutskoj? Hemijski tehničar u farmaceutskoj. Ma ne znam, ja to izgovorio, ja nisam. Hemijski tehničar u farmaceutskoj proizvodnji, to nešto puno... Ne znam, ja to li... Hajde, medicinski smjer, ali nije baš čista. Da. Ma neki ima samo srednju školu, da nije, sad je sramota da ima srednje škole. Za dijete, na primjer, ne ima škole. Rekli bi, ne znam ništa. Makar nek znova, makar će razviti malo mozak, više kroz školu. I to je bitno. Pa valjda će biti bolje nek nama. Ako bude... Nadat se, jel? Ma ne znam, ja sam, evo, ostario. Sve bit će bolje, evo nisam još zaživio bolje. Nema ovdje, me se čini bolje nikad. Ovaj što sam sad zadnji radio kod njega, ja sam sa njim obišao čitav svijet, nisam izašao iz Lukavca. Sve, sad ćemo u Afganistan da radimo, nije u Afganistan, kako se reknu, tamo arapske zemlje. Sad ćemo u Njemačku, sad će po Srbiji, svi se ukidaju silosi železni, svi moraju biti betonski, ja reko imaće poslati u tu da cvate. I trpi, i ostaje mi duran pare, propade firma na birovu i sad čekaj. E sad kad bi neko mogu, sad ako imao ljudi, ti je imao ljudi koji imaju mašine, i ako mu treba, na primjer, na utvaru u oču da mu rodim, da onaj... U našem mailu ste napisali, možda neki vlasnik mehanizacije bude imao srca da me primi da radim na utovarivaču što sam i prije radio. I rekli ste da bi bili veoma zahvalni na tome kada bi vam neko pružio priliku. Tako eto, da to podcrtavamo i naglašavamo i našim gledaocima. Ako možda neko ima tu mehanizaciju i potreban mu je vrijedan radnik, mi vjerujemo da će Salko ispuniti vaše očekivanja, a svakako dužnost nam je i dužnost vam je da damo priliku, zar nije? Prije 7 godina rekao ste Salko da ste problem taj s nogom, pukao je ligament, kako je, šta je dovelo do toga? Nisam znao šta, mene je noga zabolila. Da. Još o doktoru. I oni su meni kreme neke davali, ja znam, i malo prestane boliti tako. I tako sam zalečivo 3 godine. E kroz 3 godine, kad sam ošao, dadaše mi da snimim, kad sam snimio, odnio snimak ortopedu. Ortoped viče, ligament je pukao, osušio se, ne imati pomoć. Evo ti neku ortozu za taj zlob, izbjegao neravne terene. A Bože moj, kako će izbjegavati neravno u Bosni terene. I tako da... To što malo prije rekao ste, jedino da hodate po sobi samo. Jedino je. Ma radim ja opet, strava me.
ne daj Bože, uvrni mi se noga pa me obori upalim. Ona je, ne znam, nija, stoji i ona se samo ovoma uvrni. I ja moram, ne znam, da znam kad će to se desiti, da se održi, ona samo obori me. A eto, mogu dopita na mašini, rodim, a sve provodim. Koliko mogu, ali ako je sve provodit. Evo kad sve provodim, ja rodim 15 minuta pa sedim. Pa tako, neće te niko primi da rodiš kako ti hoćeš upimi neki posao. Jedino, mogu bi na mašini bi mogu sediti, ovo, to opet sedavski posao. Sad ne bi mogao, prije sam vozio i kamion kod ovoga. Tu sad ne bi mogli, to vam je. Ne bi mogu, nema ligamenta, ne znam mi, ne mogu kvaču održati. A na mašini je lakše, na mašini, ja bi mogao sa mašinom rovoditi, mogu i na govasu držati. A i rijetko se tu, na primjer, kvaču u njih lakše, sporija mašina, ne kamion. Kamion opet moraš u saobraćaj, a mašina je uvijek negde, nije u saobraćaju. Ovo je ne bi mogao. Iako eto imam taj držan, imam i tu kategoriju, ali žabajka. Imate to sve položeno, ali nažalost. Ne imam žabajka, nesposoban. A invalidninu ništa nemate, to kao niste uspjeli, mislim, ništa da su vas procijenili da ste zaista invalidi. Jel? Nisam mogu, ja nisam imao uslova da odem na komisiju. Ma ovo je doktor što mi je rekao, išao sam na doktoru, to specijalisti. Nosio nalaze. On je gledao nalaze i viče, nemoj džaba pokušavati za penziju. Nemoj pokušavati džaba, ovo tvoji nalazi, vidi se da si invalid. Ali on će te samo napisao lakše rodno mjesto, a ti nemaš nikakvog rodnog mjesta. Šta ćeš? Džaba ćeš pare trošiti, a ne imaš pola. I da imaš džaba, bi kao preško trošiti. Tako da nisam, išao sam po tim, kako se kaže, ali penziju. No. I oni mi kažu, nemaš uslova. Nisam bio 3 godine u ratu, bio manje od 3 godine, da bi onu vojnu mogu. Čekaj, kada je 65 godina, ako dočekam. Valjda Bog da ne pa i to dočekam. To bi značilo 6 godina da se strpite, ali kako, Bože dragi, valja preživjeti 6 godina bez primanja? Treba preživjeti, i do sad je trebalo, već da. Sam 7 godina. Da. Ovo primanje. Što sam imao, to nije primanje. Da, primanje je kad imaš, kad čekaš 15 ili prvi. Znaš da ćeš dobiti. A ovo primanje, sediš u kući i kad telefon zazvoni, Boga moliš, joj, da li je onaj što mu treba. I sad, on, bil bi mogao doći, mogu, ne bi mogao, kad bi bilo ko mogu, uporno ću podovali. A nisam, najgrije mi je krivo, nisam nikad bio neradni. Dok sam radio, ovaj zadnji, znao me u 2 sata ujutru nazove, kaže nešto u suvodi pukne, treba vodu začepiti, odi. U 2 sata zove, u kat mi je kran u koru mora doći, dođi, otiđi, natovari motor, vuci u kakaj. Ome policija ustavi, kaj kusi ti sad, pozdravimo, tam stoji, ako mi ne dođemo, voda stigot nije, ne može raditi. Nikad nisam izgledao ovo posao, džabaj, nema. Kažu, suđeno, pa ne znam, valjda je istako. Ne znam, sam šta bi rekao. Mada sam kakav bio čovjek pokoren, da sam kome šta urodio što ne treba, da sam koga, ne, da sam u kog ukruo šta pa sad, da kažem, stigla me kazna. Ne bi bilo krivo. Ali ne mogu se ništa sjetiti da sam nekom nešto urodio što ne bi sve urodio. Što bi se reklo, ne znam čime sam ovo zaslužio. To je najgore, ne znam, tako je ta sudbina ovako, ne znam. Ma ljudi, ima nema šta ne lade popi žive kako oni hoće. Ali kako kćerko ponovo je krenula, evo kreće, mislim, školska godina, kako kćerki za, mislim, potrebne su, jel da, i knjige, i sveske, pribor, svašta nešto. Ma sreća, oni to, ne znam sad kako će, prošle godine iskopirali, pa nije skupo. Iskopiraju knjige, to je sreća. A sveske, nisam, oni sreća skupo, pa valjda će neko, ne znam, nisam.
Ne znam samo te rijeku. Valjda će biti nekako božno. Dok sam radio, uplaćivao sam struju unaprijed. Poznao sam da ne imao. Pa kad zaradim dadnem 200 marama pa sam struju. I sad, nekoliko mjeseci mi dolazi račun nula. I, ali evo sad treba da dođe... Onaj pravi. Treba da plati se. E tu će mi sad, već moram tu dati. Ovaj internet moram radi nje, da mi je kako da ona završi školu, pa posle ne treba ni on, neće joj trebati. Ali evo sad stvarno treba, ne znam, ja sam, oni viču, ja gledao sam, ovako gledam, pa gledam one komentare, pa ljudi napišu, kuka, vidim u mobitela, ono ne zna da mu je možda mobitel neko dao, što će mu ovo, što će mu ono, pa evo, nikad ne bi interneta uveo, ne treba o tome. A da ga nisam uveo dijete, ne bi skužo više. Evo, televizor radiovio, ne treba mi. 7 godina ga ne imam. Električno se pokvori, izbaci, ne imam više, ne mogu kupiti, izbaci. Već mašina hoda, jedna je istrula, ne smiješ više, ne znam, juče žena viče, ne znam, gotov je stav. I ona kad stane, izbaci, pa ima proljanje. Ali to sve je ono, sve zapravo što je kod nas, svi mi to imamo i nije to nikakav zapravo luksuz. Iskreno, ako ćemo mi gledati po tome, to je sve ono što bi se rekao u današnjem neophodno. Vremenu, neophodno nama. Ali eto, zato nikada ne možemo se obazirati na te neke komentare koji narod će uvijek, ako želi naći zamjerku, ako ne želi reći, evo ja vala mu pomažem, halalus, što bi se reklo. Ma uvijek nas ima ljudi, pa sad sam rekao, pa bolam što mi ne daš voti. Kaj ti si momak, koliko god se dadne dosati, pa hoću reko bi momak dok ne umrem po tebi. Hoću umrije ko momak. Gledajući tebe, ti me ne daš, da ja ne mogu sebe izdržati, a kamo da nekog drugog, kako će? Ništa, kaže ti, to je koliko god se dane ti s moma. I smio, ma neće da govorim, bolje da ne govorim ima, smio bi rijeti ime, a znao ako bude gledao, prepoznaće se, nek znao. A eto, on ima opet, njem je Bog dao, ošao je u Afganistan i opet je uspio, imao svega, ali možda ne imao rahatluka. Ima ljudi, ima sve, ali nije rahat. Spava, a nije mu dobro. Čaba je teško, je to ne znam. Radili. Fabrika uđe, ja idam pogon Lukacu, na sebe Niki tu zove. Da, ima srebrni. Bili su štrajkovi glađu, bili su štrajkovi, ne znam ja zbog toga. Bili su svaka, da smo i na ulicu izlazili, mi se kaže da ste mlade, ali možda starije kolege znaju koji su. No dobro, znam to sve. I to je sve prošlo, onda su kasnije posle nekad uveli porez na platu, tako je to sad sve propalo. Ko je to uzelo? Koliko je novca ostalo da vam duguju? Meni, a što sad oni su procijenili zajedničkom tužbom 18.000. Međutim, s nama samo skoro samo naplatili, dali 500. Sad ti 18, oni su nas dovoljili na, nije ni 500, 400 i... 80 čini. Blizu 50 nešto. Ja sam, znaš kako, kad čekaš, ja da čekaj da iđem dignut. Evo ja sam 6 godina na biro. 6 godina na biro, vi, muž isto, 7 godina, je tako? On je 7 godina, nešto prije mene. Da. Ja sam evo 6 godina, isprimala to 15 mjeseci. Jeste li vi radno sposobni? Pa ja jesam. Ja sam ovako, ne mogu ja sad reći da njega ucijenim. Ja sam, ako odim čistiti objekte, čuvam, svašta, na sve moguće, na nije me ništa sti. Da, da. Ono, i smijem, i mogu, i sve. Skoro prije godinu sam čuvala ženu koja je jako teško bila bolest. To svako odbio. Svako je odbio. Ja sam otišla,
meni to rekao, ne smije to, ona kao, a metli je, evo, godinu dana. Ovi, ona mene ko ljubi, ko njoj drago, pa Bože moj. Teško je, teško ti je, nisu svi nekom, malo ko da to bude, recimo, kažem, ma baš mi bigaš to onako bolesno, ovo, ono. A, svašta sam i ja radila. Jeste svi pokušali još negdje zaposliti možda? Ja sam predavala unazad 3 godine, 18. na 19. čini mi se, u 7 škola u Tuzli, kao čistačica. 7 škola, 7 različitih odgovora. Ko da su se dogovorili? Kad sam ja krenula, došla kući. Kaže, tuta šta je mama, rekao, nije ništa, samo hoću leći. To je ludilo. Nisu potpuni dokumenti, fali dokumenat, niste na vrijeme predali. A ja došla kući pijana od umora, pijana, dok sam ja uganjala ti 7 škola. Tražili su oni, ja sam predavala stalni radni odnos i veći broj radnika. Neđe trebalo jedno i ne znam, ja 3, 6 mjeseci, 8, nego gdje... I to me koštalo, jer to sve uzmeš novac od nekoj zalije i da to iskopiraš, odneseš. I opet kroz cijelu Tuzlu do, ne znam, nija gore, ne znam kako se već zove, ona meša selima, to ne znam, skroz gore, na kraj Tuzle. Sve sam ja to pješi, iskopiraj pa nosi, napiši. Možda sam rekao, šta stvarno pogriješao, ono iz brce, trči, oškalo ne došlo. Međutim, nemaš nigdje nikoga. Eto, kao što kaže moj muž, nemaš nigdje nikoga, kaže, za ruku, hodi ovdje, bit će ti dobro. Ništa. Na gledajući mama kaže mi napravi golaš tortu, samo ovdje i gotovo. To je najteže, jel tako? Kaže, nije torta skupa, nije. Ali idi sa beli materijal, ali solidna torta od 20 maraka. I gdje si ti tu da to napraviš? Ali užitak je napraviti, ona uživa kad se napravi. Ne čekam ali... sad, ono, gdje ti meni nju gotovo, evo je na stolu. Ona uživa kada ja njoj napravim, pa da ona nju vidi, da ona ušla u frižidije, da se vladi i tako. Voliš, Amina, da praviš kolač? Da, volim. Ozbiljno. A jel bude onako ukusni? Pa, juče sam pravila s mamom naveče u hurmašice, baš su lijepo ispala. Super. Bila sam na brzoke, ali dobro. Ali dobro je. Dobro je. Ja, ono, ukus isto koji lješnja, baden, isto tako nešto. Odlično. Ali neki drugi materijal. Ma da iskreno kažem, više volim da mi uči. Jer ja sam u životu sve izgubila i propustila. Sad bi strpala njoj sve. Da. Samo da snima sebi u školu, a ti kad imaš bare, možeš sve. A kad nemaš bara, nemaš ništa. Znamo, nažalost, tako je. I nigdje nisi prispio, dospio, što se rekao. Evo ja, 54 godine, 25 godina staža, nigdje ja nisam sad dospio, ne smiješ ni pokat. Te pišta! Vi znači 54 godine imate, a muž 59. Ja sam i kravu imala, koze. Za šprdnu sam bila i u fabrici i u mahali i u širi malo. Što ja kao cura držim. Ja ću sve rad, ali neću ukrast, neću otići. Što rekla moja mama rahmet prije, ne jedi se svake tice mesa. Znači, moji baba i mama, oni se jednostavno osjećaju nesigurno, jer ponekad ja kad zatražim, to bude neki dio mog talenta. Naprimjer, ja volim da crtam, plešem, pjevam i njima nešto jednostavno prođe kroz dušu, da jednostavno ne mogu da mi priušte neke stvari koje bi ja htjela i jednostavno oni to, ne znam, nemam riječi. Jel vidiš na njima tada da im je možda teško što ne mogu? Pa vidim, ali onda jednostavno pomislim ono kao, pa zašto bih plakala kad to jednostavno nema nikakve... Nema koristi, da. Mislim, ima koristi psihički, da. Ali
ona lakša dušu, ali prosto ne možeš ništa da promijeniš time što ćeš pomoći, to misliš. A da li imaš, Amina, neku onako željicu koju bi voljela da se što prije možda ispuni? To je bilo malo čudno pitanje, ali hajde. Imala bih volju da neki od mojih roditelja nađe posao. Znači, da mi rade. Samo to bih imala volju. A za rođendan onako nešto da dobiješ, da li želiš? Pa ja bih najviše voljela kad bi taj dan onako nešto, na primjer, da hodam primjer, po gradu i onda da kupujem sebi neku odjeću, da kupim sebi šta god želim na taj dan i ja. To je to. A kad je rođendan? Bio. 29. jula. Bio. Da, ja. Da. Vi rekao ste kada ste bili na Ispuni mi želju, jedino Aminu nisu pitali za tu željicu neku, pa sam ja sad murala. A, ponovo, znači, želimo da napomenimo šta ste im i vi tada rekli tamo, da vi ne tražite novac za kuću, to je da vam se kuća izgradi, iako je kuća veoma trošna, i rekao ste nam stara je već 100 godina, poprilično i neuslovna, ali ništa se vi za to, znači, niti žalite, niti spominjite, vi prosto želite i vi posao, jer je i vama u 54. godini života jako teško pronaći posao, stalno, zaposlenje. Mm-hmm. Jel' tako? Baš kao i vašem suprugu. Mm-hmm. I da, znači, da ponovo naglasimo našim gledaocima televizije Tata Brada, posao za vas i posao za supruga. Ili baš za jedno od vas, kako bi vi imali redovna primanja i mogli se pobrinuti za vašu porodicu. I za kakav takav pristojan život, jel' tako? Jeste. Tražila sam samo, jer sam vremenski, kad zaradim nešto, to se potroši. Onda sam ja vidjela da mi nestaje hrane, onda sam ja to napisala i otišla, ono sam mene i pozvali, sve to sređeno. Ja sam njima gore rekla, ja ne tražim, neće pravi kuće. Ja ne tražim ništa posebno, samo mi treba ugalj, drva i hrana, jer to za ugalj drva stvarno treba da se para i hrane mi ponestaje. Znači kad pratiš spremanjem, vidiš da ti nestaje. I oni su to. I jesam, naglasila sam gore, ako ne budem imala nekog novca, isključit ću od internet. Jer kad se zaradi, ja to unaprijed plaćam. Da, kao što ste i struju, to ste spominjali. I sve da. Se tu po 2 mjeseca unaprijed, onda tako se praviš neki raspored da se ne bi isključilo. Jer znam kako bi to bilo teško, nema govora. Evo sad, ako ne počne imovat tu brzo, to ono će nesta svega. Kako sad reći nekom, imaš li da mi dole zabraš na ili za nešto? Ne znam, a najgore mi je što sam rovadio, da sam ono bio ko što imao, znao mi molio ko neće rovati, ne mogao sad reći svi smo mi, ali ja sam rovadio, zarovadio sam na tu penziju, gledaj, trebao bi dobiti 30 godina i da zarovadio bi do sada da nije propadala firme, ovo džoba je nema, iako ne dobijem sad, ako to neko ne bi meni ponudio da nešto rovadim, ništa drugo. Ne znam. Posljednji poziv u pomoć, što bi se rekla. Ja sam zaboravio, nije mi ni sve jedno ovo. Ja sam zaboravio da ja se vama zabavljam. Što ste mi došli, pružili mi priliku. Ja volim, to sam rekao. Jer mnogi men i ovdje kažu, ne rekli mi uoči, ali vjerovatno misle, neće on rodi, on će rodi, on bi. Ali ne znam, on ne zna ljudi, kad nekom kaže, šta je sa mnom, kako kaže? Kako? Ne, imao me ono ulaze sve. Kad je čovjek napisao da izbjegao nerovom treku, šta dalje priča? Nije on, doktor je to napisao i sam ovatežim što je. I nema, evo noge. Ne mogu je, ne mogu govoriti, oni su probali, ona ne može. Ona beži zemlji, neće u nebo. Sve zemlji. A upe bi mogu ja rod na mašini. Sjedavski posao mu vodu, da mislim, i znovu to roditi. Ako neko nađe se dobro da mu bude žao, stvarno trebamo da, mi moramo jesti.
Ja ne moram, eto, ne moram imati ni televizor, ne moram imati ni veš mašinu, ne moram imati ni električnu. Ali ja moram jest. Ako ne budem radio, nije. Na kraju će doći da ne imamo šta za jedan. Hvala vama što ste došli i što ste, što će ovo biti. Nije mi sve jedno. Da, to smo nije mi sve jedno. Ali ovo ne čuje svako. Hoću raditi, ali ono što mogu. A ako ne mogu, šta će? Onda ne znam samo šta bi. On nekad mi dođe pa viče, dragi Bože, nemoj samo da me navede da se moram izvršiti ubistvo. Da bi dijete, na primjer, imao penziju. Nekad šta bi on bi morao imati penziju. Jer ja imam sto. Ako dotle dođe, on neće valjda. Samo to kad razmišljam, ne bolje što je vode, pa mi se ukrade, jednostavno ti dođe, ne možeš ti svaki dan trpiti. Imaš li baba, imaš li baba. A dijete je golemo, hvala Bogu, ono znamo sad sve, ono vidi da ja nema. I ona razumi kad mi rekneš nema ništa, ona šuti, dobro uredi. Ali nije meni sve jedno. Ja. Ma mi vjerujemo nekako da će se ovaj naći jedan, bar jedan, ali ima njih više, dobar neki gazda, domaćin čovjek, što bi se reklo, čovjek sa srcom, čovjek koji i vjeruje i razumije i možda koji je bio nekada u tim nekim situacijama i zna i vidi ovom čovjeku ljudi treba pomoć. Salki treba pomoć, tako taj gazda ako se nađe, a naći će se ti dobri ljudi velikog srca. Salki Memkiću mogu se obratiti na broj telefona 062-135-101. Salko se nalazi u Lukavcu, Salko Prokosović, je li tako? Preko puta restorana Robinzon, odmah, znači skretanje na desnu stranu. Salko živi 50-ak možda metara od Robinzona. Mala trošna kućica, zaista ne možete je promašiti. Molim vas ljudi, znači ajde damo priliku da zaradi, da radi. Niko nam ništa drugo i ne traži. Samo priliku da zaradi za svoj hljeb. Život u trošnoj kući bez televizora i električnog šporeta ne pada im teško, koliko nemogućnost da svom djetetu, srednjoškolki Amini, ispuni najskromnije želje. Salko i Jasminka nam govore kako se pribojavaju da će im uskoro ponestati i namirnica, ali i to da će morati i kako izmiriti račune za električnu energiju. Oni bi, govore nam oboje, kada nešto zarade, prvo unaprijed uplatili račune za struju i internet koji su uveli tek prije par mjeseci, zbog ćerke kako bi mogla nastaviti, odnosno ne prekidati školovanje, prisjeća se sa suzama Salko. Luksuza u njihovim životima nema, ali i ne maštaju o njemu. Najveća želja im je zaposlenje, kako nikada ne bi ovisili o tuđoj dobroj volji i kako ne bi liježali smišlju kako pregurati naredne dane. Ukoliko ste u prilici ponuditi posao, Salku možete pozvati na broj telefona 062-135-101, a suprugu Jasminku, koja ima iskustva u čuvanju starijih osoba, ali koja se ne libi nikakvog časnog posla, možete kontaktirati na broj telefona 061-322-447.